Dobroveče, moje ime je Marko Stepanović. Koju dijagnozu odrediti za jedno društvo u kom se danima priča o pritisku na karikaturiste? Dokle se srozala država u kojoj je moguće posle TV i radio emisija, pozorišnih predstava i filmova obustaviti čak i izložbu karikatura? Kakvu pretnju po bilo koga predstavljaju dva vrhunska umetnika sa ogromnim iskustvom koji preko svojih dela već decenijama na komičan način prikazuju surovu realnost koju svakodnevno živimo. Gosti razotkrivanja su naš čuveni karikaturista Dušan Petričić i Branislav Guta Grubački iz pokreta Novi optimizam, koji je i organizator izložbe podrške Koraksu, Petričiću i Dnevnom listu Danas, ali i sada već čuvene Lazarevačke izložbe, koja je nažalost trajala samo jedan dan. Danas razotkrivamo karikature. Gospodo, dobroveče, dobrodošli i hvala vam što govorite za razotkrivanje. Hvala na pozivu. Najprije da kažemo da trenutak kada mi razgovaramo je dan praktično pre nego što će se desiti izložba u Skupštini opštine Stari grad, koja će zapravo biti repriza nečega što je trebalo da se već jednom desi ili reakcija na nešto što je već jednom trebalo da se desi. Nije bilo planirano pre 7 ili 10 dana da do jedne takve izložbe i dođe. Pa da malo hronološki vratimo stvari unazad, kako je uopšte došlo do izložbe koja se zove Podrška Koraksu, Petričiću i Danasu, zbog čega je ovoj dvojici sjajnih umetnika, a i Dnevnom listu Danas uopšte potrebna podrška u Srbiji danas? Hvala vam na pozivu i hvala vam na mogućnosti da objasnim tu celu situaciju. Pa ja sad hoću da kažem da smo mi još proletost družeći se sa Petričićem, a prosto sa Koraksom imamo još i viši nivo nekakve kao Novi optimizam komunikacije, jer je on ovogodišnji, odnosno prošlogodišnji, ovaj rat naše nagrade dobar prije Novog optimizma i mi smo seriju nekih događaja u vezi sa njegovim radom i njegovim karikaturama radili još prošlog decembra, a nastavili je i u proletost. I negde proletost nam je pala na pamet ideja da u Šapcu uradimo na poziv Šabačkog letnjeg festivala da se jedno par dana pre tog muzičkog dela festivala napravi nekakvi događaj koji će biti nekog društvenog karaktera. Meni ideja je odmah pala da spojim dvojicu najvećih karikaturista, pošto se oni i privatno druže i nemaju nikakav problem, što bi rekli, nikakve sujete ili sličnoga što se u nekim drugim branšama može videti. I meni je bila ideja da tu bude prva karikatura zajednička, ova izložba karikatura zajednička na ulici, odnosno na trgu, kao na jednom starogrčkom i u Agori, gde bi se raspravljalo o svim društvenim pitanjima koje mora ovo društvo, pa između ostalog i o karikaturama i o karikaturistama. Znači, posle te izložbe koja je zaista izazvala mnogo pažnje i mnogo je ljudi došlo u Šabac, mnogo je ljudi Šapčana prisutno u toj izložbi, ona je nastavila da traje celo leto i bila izložena na trgu glavnom u Šapcu. Biblioteka iz Lazarevca, odnosno njena urednica programska Milena Gavrilović, je mislila da je to prilika dobra da se ta izložba preseli u Lazarevačku biblioteku. Naravno, ne treba nama mnogo da pristanemo na tako jedan lep poziv i pristojen. Ona je to zvanično uradila u dogovoru sa svojom direktorkom. Znači, prošlo je to nekakav njihov kolegijum, nekakav programski savjet. Mi smo se dogovorili negde krajem septembra, početkom oktobra, da ta izložba bude negde u novembru. Ja sam je negde locirao, jer volim tako te simbolike i metafore, da ona bude 9. novembra, Međunarodni dan borbe protiv fašizma i antisemitizma, i da je to prava prilika da se raspravi
i na tu temu na jednoj tribini, a da izložba bude jedan drugi segment tog događaja. Gospodine Petričiću, odavno nas uveseljavate svojim karikaturama i nekako nam svima taj svakodnevni težak život u Srbiji, a on traje jako dugo, već biva lakši uz vaše karikature i karikature vašeg cenjenog kolege gospodina Koraksa. Da li ste očekivali da će doći i taj dan da je potrebno organizovati izložbu koja će na neki način vas zaštititi posle svega što ste do sad proživjeli u karijeri? Da li je došlo vreme da moramo i karikaturiste da štitimo? Prvo, u startu uveseljavanje nije pravi izraz, čini mi se. To je, fakat je da karikature, to definitivno ubeđen, pomažu ljudima kao aspirin da malo lakše progutaju ovo što im se servira sa drugih kanala i iz drugih pravaca. A što se tiče zaštite karikaturista od vlasti, pa nije to ništa neobično. Ja mislim da su karikaturisti, od kad postoji termin politička novinska karikatura, uvek bili izloženi nekoj vrsti surevnjivosti i sumnjičavosti od strane vlasti. Nikada nisu pogodovali i prijeli ni jednoj vlasti. Pitanje je samo kako su se vlasti ophodile. Znamo, sećamo se iz nekih predratnih vremena, kad govorim predratnih, mislim na onaj drugi svetski rat, kada je naš najveći karikaturista Pierre Križanić čak i u zatvoru sedeo. I to su negde manje više normalne stvari. Karikaturisti je zadatak da se apsolutno uvek bori protiv svake vlasti i protiv onoga što vlast čini loše. Nekada vlast čini malo loše, nekada malo više loše, nekada kao ova vlast pravi i učestvuje u kreiranju jedne totalne katastrofe u ovom društvu. Tako da su i, ja sam samo čekao kada će se ovo dogoditi, oni su malo bojažljivi, možda ne malo, možda malo više bojažljivi kada se o karikaturi radi. Lakše im je da opale po novinarima. Lakše im je da manipulišu sa podacima kojima novinari izađu, pa onda oni izmišljaju, kao što predsednik Vučić voli da radi, manipulišu ciframa, pa malo šibicari i to je to. Sa karikaturom se ne da šibicariti. Karikatura je, bilo da se radi o meni i mom pristupu, bilo o Koraksovom koji je različit u pogledu kreacije karikature. Karikatura je takva kakva je i oni dobro znaju negde da nije pametno hvatati se sa đavolom u kolo i boriti se protiv karikaturista i protiv karikature. I zato to u suštini izbegavaju, čak i ova vlast to izbegava, koja nije mnogo inteligentna kada se radi o medijima i o tvrdnjama, kako su mediji slobodni, kako, evo sad smo opet čuli juče, kako predsednik nema nikakav problem sa slobodom medija. To smo već slušali ranije, to je budalaština i besmislica. Ali karikaturu obično nisu dirali. I kada je dirnu, uvijek se okrenulo kontra njih. Tako da se i ovoga puta, činjenica da je skinuta izložba u Lazarevcu, ja ne verujem da je Vučić zvao i rekao skinite, ali on je kreator jedne takve klime u našem društvu da imamo situaciju sa onom sirotom, jadnom ženom koja nije znala šta je snašlo u celoj toj priči i to je bilo očigledno. I sad smo, eto, dali su nam, nabacili loptu ponovo na volej, da jednostavno napravimo još jednu izložbu, odnosno tu izložbu da ponovimo i u Beogradu i da, što je mnogo važnije po meni, napravimo tribinu koja će, kako smo se dogovarali i kako ja mislim da bi trebalo da bude u buduće, predstavljati neka vrsta tog nekog narodnog parlamenta za diskusiju o ključnim stvarima koje se događaju. Ključne i negativne stvari u ovom društvu se događaju, kao što vidimo, sada već na dnevnoj osnovi. Ne prođe dan da se bar dve neke svinjarije ne pojave u našem društvu, koje su naravno materijal za Koraksa, mene, Somborca, da se pozabavimo time, ali naš pristup tome, koliko god mi pomažemo, kao što rekao ste, uveseljavamo, ne uveseljavamo, ali pomažemo narodu, pomažemo i sebi samim, da izađemo na kraj sa tom hnedlom u grlu s kojim se svako jutro budimo, pa nam se onda tako nameste.
Ovog puta su se opet namestili i ja verujem da će tribina biti vrlo uspešna i verujem, nadam se da će ih izasvrbeti jako. Da se malo hronološki vratimo unazad kako je cela priča sa problemom zvanim karikatura i počela i digla prašinu u javnosti. Dakle, najpre su poslanici Srpske napredne stranke u parlamentu rekli kako su predstavljeni u dnevnom listu danas u karikaturama gospodina Koraksa, da je danas jedna od najgorih novina, medijskih propagandi i tako dalje, da nazvaši ekipu danas danasoid i rekli su da takva vrsta kampanje se nije radila prema poštenim ljudima iz SNS-a još od vremena Gebelsa i Hitlera. Kao posledica toga došla je ta karikatura i onda se digla čitava drama da li je predsednik Vučić na toj karikaturi, nije na toj karikaturi i krenula je čitava frka, što bi se reklo kolokvijalno, oko svega toga. Da li je uopšte došlo do, da li je bilo očekivanje da će ta karikatura na kojoj je Hitler i Gebels drže bebe Martinovića i Orlića, da li se uopšte očekivalo da će se napraviti takva drama? Pravo vam kažem, znači ja nisam očekivao generalno od te izložbe i od te tribine kada smo se dogovarali ništa na ovu temu. Zaista je sve išlo vrlo, vrlo lako, vrlo lagodno. Ajde, dogovor se dakle dešavao pre tih karikatura danas. 40 dana pre je dogovor bio ispostavljen račun za sve živo i mrtvo što je trebalo da dobio. Mi smo dobili unapred što se nije desilo skoro pa nikad novom optimizmu. Tako da ja zaista sam ušao prilično onako ležeran u tu celu priču. Mi smo doveli gospodina Filipa Davide i Gorana Markovića, bez obzira što su oni i kompetentni ljudi da pričaju na svetski dan borbe protiv fašizma i antisemitizma. Zvali smo ih i kao prijatelji, kao velike ljude koji imaju šta da kažu, ali mislim da je čak bilo na neki način kao jedan porodični skup. Goran Marković nije mogao da govori u Šapcu na našem događaju, pa je žalio, pa smo mu prosto dali priliku na tom drugom događaju. Filip David je jedini koji među 15 govornika u Šapcu, koji se razboleo to jutro, pa nije bio u Šapcu. Znači, mi smo praktično okupili ljude, prijatelje, koji će, Željko Bodrožić je naš rezidentni voditelj, već iz Zrenjanina dok sam tamo delovao u Zelenom zvonu i u Novom optimizmu, jedan od osnivača Novog optimizma je Željko. Znači, to je bio skup prijatelja koje je trebalo na taj datum da zaista skrene pažnju na opštu fašizaciju društva i antisemitizaciju, u krajnjoj liniji, znači da i antisemitizam takođe prisutan i u društvu i u svetu i tako dalje. I da jedno večer gde je jedan Lazarečanin rekao da nikada viši nivo skupa jednom u toj gradskoj biblioteci nije bio, prođe lagodno. On je zaista tako i počeo. Mi smo dva dana pre toga odneli izložbu. Direktorka ta je dotična, videla tu izložbu. Znači, mi smo 80% karikatura već bili postavili u sredu. Nije bilo nikakvog iznenađenja za nju. Šta se nalazi na karikaturama, ako do tad nije, mogla je, imala je 48 sati da se upozna. To je bila njena primetba posle da je mi nismo upozorili da će biti Facebook prenos, odnosno live stream prenos preko Facebooka. Nije verovala da ćemo taj publicitet imati za tu tribinu. Stice okolnosti, to je jedna od primetbi, da druga je da se pojavili politički činioci, akteri. Gospodin Lutovac je samo inicijativno, znači niti je zvan od strane nas kao organizatora, ajde je zvan, znači prosto nije, on je video kao i svaki građanin da se nešto ozbiljno dešava u Lazarevcu, to nije tako daleko, opština Beograd, i pojavio se na toj tribini. Na toj tribini se vrlo kritički ljudi koji su govorili, odnosili prema njemu i njegovoj političkoj poziciji trenutno i Demokratske stranke, i on je samo dobio priliku da odgovori nešto, znači na prozivke od strane nas ovde, odnosno aktera tribine.
To je naravno zasmetalo, ne znam, ljudima kome je zasmetalo da je to sad kao to se pretvorilo u političku tribinu, što jednostavno nije tačno. On nije niti bio najavljen, niti je sedeo za stolom. On je bio u publici. On je bio u publici, iz publike se javio, dali smo mu mikrofon, znači ispred tog stola se obratio ljudima, da se odbrani od Koraksa Petričića. Od dvorice koji smo navarili bez ikakve namere. Da, prosto su rekli da, pošto je taj dan, onda su oni taj opšte politički kontekst, šta je desno, šta je levo. Dobro, kod nas je malo i zaboravljena ta jedna zdrava rasprava, je li tako, i rasprava argumenta. Da se u sali slučajno našao, a nije mogao da se nađe. I Orlić i Martinović. Neko sa suprotne strane, oni bi popili po glavi, naravno, a ne gospodin Lutovac. Ima još jedan detalj vrlo važan, koji je za ovu. Znači, taj dan se pojavila ta karikatura danasa sa Orlićem i ovim Martinovićem u naručju Gebelsa i Hitlera. Mi to naravno nismo znali, znači kad smo dogovarali. Mi nismo ništa, mi smo poneli, ja sam čak kao neko ko se druži sa ljudima i neke poslovne aranžmane zajedničke se danas, ja sam poneo tih 70 brojeva zbog našeg reklame, oglasa, pa eto kao da možemo da podelimo ljudima, ne misleći da će se pojaviti ta karikatura na naslovnoj strani. Pa vi naravno niste mogli da znate šta će Martinović reći u skupštini, je li tako? Da, i to je vrlo važno, na nekoliko televizije je bilo, čak od eminentnih novinara, je jedan propust napravljen gde sam ja ono malo ne gađao čašom TV. Gde se pričalo, jedan dan je gospodin Lozanski pričao u tome kao da o toj karikaturi kao da nije prethodila, znači njegove kolege skupštinske su govorile, su poredile ljude iz danasa sa Hitlerom i sa Gebelsom. I ovo je reakcija na to. I to se nije, recimo, 20 minuta je on pričao, napadao novinarku, kako, da li je to primereno da se ova dvojica poslanika porede sa, da se nađu naručju Gebelsa i Hitlera, ne govoreći da su njegove kolege u Skupštini, šta nije čuo, ako nije čuo šta je radio, šta nije bio u Skupštini, možda ne ide u Skupštinu, on je samo poslanik, ali ne ide u Skupštinu, ili nije nigde video na nekom stenografu, u medijima, bilo gde, da je to bio povod, znači reakcija karikaturiste je naravno bila odmah na prvu, naravno karikatura sama u sebi nosi naziv iskarikirati nešto i preterati. Preterati. A kako, ali je potpuno nejasno kako je moguće da se pređe preko permanentnog preterivanja nečega što se zovu narodni poslanici. To ne obični narodni poslanici, nego predsjednik i zamenik poslaničke grupe. Znači, oni zaista govore ispred poslaničke većine. Ako govore ispred poslaničke većine, koje većine, čije većine? Srpske napredne stranke. Naravno da govore onda i ispred Aleksandra Vučića, koji je protiv ustavno i protiv prirodno i protiv normalno zadržao mesto predsjednika Srpske napredne stranke i samim tim ne može biti on, kako da kažem, kada mu u jednom trenutku odgovara da je predsjednik Srpske napredne stranke, da se obraća tako, a da ovamo želi da bude predsjednik svih građana koje, eto, napadaju nekakvi karikaturisti, odnosno kroz njegove poslanike. Kroz poslanike njegove, koji su naravno napravili prvi prekršaj gaf. Kada se to sve završilo, to veče, ja sam ostao negde u vazduhu da je moguće neki problem, ali ga nisam ga očekivao tako brzo. Nadali ste se da možda ne bude baš ekspresna reakcija. Prosto to je petak bio pred praznik, tu je bilo 3-4 dana neradna, svi su se bavili stogodišnicom od prestanka rata, neko se bavio rasporedom sedenja već i unapred, a pogotovo taj dan. I kada je prošlo to, ja mogu da kažem da sam ja saznao za to još i ranije, mi smo još u subotu saznali da je izložba skinuta. Znači, ja sad iskreno to pričam. Ja kažem, šta se radimo? Ovo je nenormalno, potpuno. Pitam tu ženu koja je programsku direktorku, šta da radimo? Pa kao ne znamo šta ćemo da radimo. Vidjet ćemo kako umoran od svega. Stigao sam, ja sam Zvijaninac, živim u Beogradu sad. Znači, sad treba ponovo u haos da idem. Ali ponedeljak kad je došao, malo kad smo se odmorili uz supu u Vojvođansku tamo, ja pitam, šta ćemo da radimo? Pa ne možete tako u tišini da se skidaju dvojica najpoznatijih karikaturista. Mi smo napisali neko saopštenje,
I od onda je krenula potpuno lavina i ludila i pametnih i ludih stvari i evo nije stala već 10 dana. Ja bih da dodam samo jedan malo privatno specifično gledanje, specifičan ugao gledanja na karikaturu, na pojavu te konkretne karikature. Prva stvar koja mi pala na pamet, a zašto se gospoda, da ih nazovemo gospodama, da pežurativno naravno, iz parlamenta ljute na tu karikaturu? Zašto se digla halabuka oko karikature? Zašto oko pretpostavke da se to odnosi na Vučića? Po prirodi stvari, oni bi morali da budu zadovoljni. Jer, sad ću vas podsjetiti na nešto, veoma važno. Mi znamo da sve političke garniture i svaka vlast na određeni način manipuliše u društvima i baročito kod nas manje ili više krade. Toga smo bili svesni. Dolaskom ove garniture na vlast, u samom početku počelo je da se laže, krade, manipuliše, šibicari, vrlo ozbiljni kriminalni gestovi koji su i tekako unazađivali ovo društvo. U početku, znači na samom početku, oni su se trudili da to malo zabašuje, da upakuju, da vežu mašnicu, da se to ne vidi tako otvoreno jasno. Vremenom, pošto se između ostalo pokazalo i da javnost ne reaguje na pravi i adekvatan način na to, oni su se opuštali sve više. Tako da smo došli do toga da su krađa, laž, manipulacija poželjne stvari. Oni se danas za mikrofonom pred kamerama na čelu sa Vučićem i Brnabićkom hvale time kada nešto tako urade. Jer oni tvrde da tako treba. Oni su inteligentni i pametni. Oni su se lepo uklopili u savremeno društvo i u savremen svjetski sistem i najbolji mogući način vrše svoje funkcije. Čekajte samo i vidjet ćete za koji mjesec oni će biti ponosni, otvoreni kada ih neko nazove fašistom. Jer će smatrati i tvrditi da je fašizam, šta fali u fašizmu? Šta fali nacionalsocijalizmu? Pa to je poželjna stvar. Tako da sam se ja malo iznenadio, a što se oni ljute? Pa oni su to, oni veruju da su to. Evo, ja sada ovo izgovaram, sačekajte i vidjet ćete. Kao što su u početku skrivali da kradu, tako će u jednom, pa onda pristali i tvrdili da tako treba, tako će i sa fašizmom. Tako da su se malo izleteli iz parlamenta, mislim da će se pokazati vrlo brzo. Kako ste vi doživjeli tu izložbu? Da li ste vi, kao i Guta, imali neki osjećaj da bi nešto moglo da se desi nakon te izložbe, pojavljivanja jednog od političara, rasprave koja se tamo desila? I da li je atmosfera sama tamo, pa i od te direktorke u razgovoru nekom sa vama, pokazivala da bi izložba mogla da bude skinuta? Ne, nisam, apsolutno nisam imao nikakav utisak, niti su mi misli išla u tom pravcu. Samo sam se iznenadio kad mi je Guta dan kasnije rekao, jao, frka, skinuli su izložbu, aha, znam da me to nije iznenadilo. Zašto bi mi iznenadilo da oni skinu izložbu? Ja jedino nisam bio siguran u čijoj organizaciji je to, odnosno ko je na vlasti u Lazarevcu. I dalje, očigledno je da su tu borbe više struje u tom Lazarevcu i sad je jedna struja na čelu sa ovom nesrećnom ženom pobedila, koja je dobila nalog da to uradi i to se dogodilo, kao što rekoh malo čas. Ja mislim da vidi da je to malo paranoično, to sa dve struje, tu ima samo jedna struja, struja Aleksandra Vučića, a ovdje je cela ta izložba se zasnovala na integritetu jedne hrabrosti, jedne bibliotekarke koja je programski direktor i to je u njenom opisu posla, ona je mislila da je ta izložba nešto što je dobro za Lazarevac, ona je prihvatila da budu gosti uz karikaturiste i Filip David i Goran Marković. Tražila je čak moderatora, sam mislio da će neko od lokalnih moderatora. Ja sam predložio potpredsjednika NUNS-a 20 godina novinara, odnosno osnivača i vlasnika kikinskih novina. Znači, svaku stvar smo mi unapred predočili šta bi se dogodilo i niko nije imao nikakvu primetbu. I
ljudi dvojako gledajući tu uplašenu ženu tumače. Ja sam svašta i pročitao i čuo. Mnogi ljudi je žale kao ta vrsta, ono, postoji jedna vrsta empatije prema njenom strahu i prema tome. Jedna vaša koleginica utice na Twitterašnice, neću reći, kaže, ali da ne zaboravimo da ovaj režim na tim bibliotekarkama i sedi, znači, da to malo nije naivno, znači, ona je ipak znala koliko, mislim, videći iz njenih odgovora, koliko pojma nema, ni o čemu, znači, i prihvatajući, a i posle reagujući na ona, koliko nema veze sa tim poslom, znači, tamo je bivši direktor radi na izdavanju knjiga, znači je običan bibliotekar i niko se ne bavi pozicijom te žene ili tog čoveka, bivšeg direktora. Ova je nastavila da radi svoj posao programskog direktora na najbolji mogući način. Ona mislila puna sala vrlo pristojnog sveta je bio dokaz da je to bilo nešto što je sasvim, znači, primereno. Zbog čega ne bi bila primerena na taj dan? Taj dan ceo svet slavi kao svetski dan borbe protiv fašizma, pa nadam se da i mi ovde, ili ti sumnjaš da to baš i nije, da nije tako. Tako da, mi moramo da neke stvari se dešavaju i slučajnošću, odnosno hrabrošću i integritetom jednog pojedinca. Ja sam, recimo, iz Zrenjanina, ja ne mogu da zamislim ni jednog službenika kulturno ustavno Zrenjaninu koji bi uradio to i bio na nivou te žene iz Lazarevca, programskog direktora. Znači, apsolutno i na mnogim, nekim drugim mestima pretpostavljam da je tako. Znači, kao što na bibliotekarkama uplašenim takvim postavljenim, kako kažem, oktroisanim unutar kolektiva ceo ovaj režim sedi, tako će im doći do promjena preko pojedinaca, hrabrih pojedinaca koji samo rade svoj posao. Ona je rekla u izjavi, pa ja radim sve po zakonu, ništa nisam pogrešila, ništa nisam tajila. Mi slovo nismo u našem saopštenju promašili, da ne bude da smo slagali nešto i tako dalje, i tako dalje. Hvatili su nas u tom saopštenju, da smo rekli da je pritisak bio funkcionera, rekla da to nije tačno. Ja kažem, pa zašto ste skinuli, onda vratite, ako to nije tako. A vi ste lokalni funkcioner. Ja sam je podsjetio da je ona lokalni, sama činjenica da je direktor biblioteke, da je ona funkcioner. Da ona nije nekakav tu benigni službenik koji, ne, ona je jedne ozbiljne biblioteke koja ima još znamenitije ime Dimitrija Tucović. Znači, biti direktor tako jedne ustanove nosi odgovornost jednu prema javnosti. Znači, ne možeš biti neko ko baš ništa ne zna ni o čemu i biti član određene političke garniture i tako postati. Da li je to objašnjenje direktorke i ostalo na onome kao što ste vi razgovarali sa njom i sada nam to objasnili, ili one slike koje smo gledali gde kolega sa jedan televizije Miodrag Sovlje pita i ona ne može žena da se snađe. Šta su oni vama dali, jesu vam dali nekakav zvanično podatak ili objašnjenje zašto izložba skinuta? Kao što sam, nadam se da nisam više vremena uzurpirao, ali kao što je na toj integritetu te bibliotekarke, to je na jednom refleksu novinarskom, političkom, društvenom, ljudskom, refleksu Miodraga Sovilja je cela stvar isplivala na taj način. Znači, on je samo video izveštaj u novinama i on se zaputio da slika tu skinutu izložbu. I on je sačekao, znači, on je naravno, on je izvukao to iz nje, to sve na čemu sedi ovaj režim je izvukao jedan novinar. Podsjetit ću da taj novinar upozorio predsjednika Republike da se više ne obraća na taj način, se pristojno ponaša i tako dalje, i tako dalje. Taj novinar već more slučajeve pokazao sav svoj talenat i novinarski refleks. A u stvari čovjek samo radi svoj posao. Samo radi svoj posao. Ja kad sam učestitao, on kaže, pa daj Guto, nemoj, to je minimum minimuma. To svako bi morao da uradi.
Da li je nakon skidanja te izložbe i onoga što se tamo dešavalo zaličilo nešto da bi mogla da se desi nova izložba u Starom gradu, odnosno u Skupštini opštine Stari grad ili na bilo kom drugom mestu, da ste vi mislili da je to kraj te priče? Ne, u prvom trenutku nismo razmišljali o tome, a onda mi je palo na pamet, znači dva dana kasnije, da je to zgodan trenutak da se priča nastavi i da se iskoristi upravo ta glupost vlasti koja je dozvolila sebi takvu jednu blamažu, da iskoristimo i da odgovorimo na adekvatan način, skupljanjem ljudi koji će dati podršku karikaturistima, izložbama, tribinama, pametnim, ozbiljnim i čestitim ljudima da izgovore i kažu ono što misle da treba da se kaže. I to je bila ideja u kojoj sam preneo Guti, Guta se odmah složio. Smijem ja malo da se rasteretim, kao pošto ja kao organizator sam u fokusu ovaj... Da si ti glavni inicijator, smeš to da kažeš? Ali si ti, pre nego što sam izgovorio, ti si već prihvatio. Prema tome... A inače, gospodin Koraks je rekao da, eto, i do sad ko nije znao gde izlaze te karikature i kako izgledaju, ili ko nije znao za list danas, da sad sigurno u Srbiji svi o tome znaju. Dakle, to je autogol zapravo koju je vlast napravila, da se sve zadržava na toj jednoj izložbi u Lazarevcu, nikakva problem. Napadati karikaturiste je uvek autogol. Da. Ali da li će sada, znajući da to izlazi u Danasu ili da moje karikature izlaze u Ninu, da li će oni pohrliti da kupuju Danas i Nin, u to ne verujem. Jer mi odavno imamo u ovoj sredini i u ovom društvu i u ovoj državi, ako se to uopšte može tako nazvati, imamo situaciju u kojoj zapravo niko, nikakvu ozbiljnu, bar sa te strane vlasti, nema ideju o tome šta je ta vlast i o čemu je ta vlast, sem o pljački, o timačini i davanja mogućnosti da se zaposle svojim ljudima koji imaju člansku kartu SNS-a. Prema tome, njih apsolutno ne zanima da li je slučajno neko sa ove strane izgovorio nešto tačno, precizno i korisno za ovu državu i za ovaj narod. Njih zanima da zadrže to što imaju, a imaju iluziju da imaju mnogo time što će dobiti jedan sendvič i što će dobiti 250 dinara vraćanje onog otetog iz penzije i tako dalje. Nema više, ovo je zemlja navijača. Imamo navijače, pošto na čelu države imamo navijača sa stadiona. Vođu. Oni, imamo vođu navijača, ne znam da li je bio vođu. Da ima sporno, sporno je da li je bio vođu navijača. Jednostavno, imamo, znači, njegove, koje uopšte ne zanima da li oni igraju dobro, da li igraju nadahnuto, koliko golova daju. To uopšte nije bitno. Oni navijaju za dres. Dres je njegov, on im je dao taj dres. I o tome se radi. Prema tome, ja sam prilično skeptičan oko toga da jednostavno nešto ovako može da promeni situaciju i da sa one, njihove strane, podigne broj ljudi osvešćenih, koji će sad reći, u majku moju sam zezali i lagali. To se neće dogoditi. Mnogo bitnije je da se na našoj strani, a mislim da nas ima dosta na našoj strani, ali ima mnogo onih koji ćute, naročito među obrazovanim i intelektualnim delom Beograđana, pre svega, koji ćute iz raznih razloga i ne odlučuju se da otvoreno i javno nešto kažu. Znači, moja ideja je da bi makar malo mogao da sa te strane dođe podrške koje bi uskovitala. To je bio lajtmotiv prvog izveštaja sa te tribine, tako je izveštavano, znači da su najkrivlji intelektualci koji ćute i tako dalje, to je Dušan izrekao i to je bila poruka pre ove. Mi sad probamo da artikulišemo ipak nekako tu stranu koja ne pristaje na sve ovo i gde je pređena ta crvena linija kojom se i nazvana ta tribina koja je tvoja crvena. Znači, ta crvena linija je pređena na 100 načina, ali evo vidite koliko ljudima treba vremena da zaista, znači ovde da se nije dogodilo to skidanje izložbe, mnogi ljudi bi mislili da to potpuno normalno, da je u Lazarevcu demokratija cveta sa činjenicom da je ta izložba postane, da je ta tribina održana, a da je to urađeno, kažem, vanrednim naporima svih aktera, to nigde ne bi bilo pomenuto. Mi smo rešili da napravimo jedan serijal tribina i događaja pod radnim naslovom Koja je tvoja crvena linija i
Ovo je prvi taj četvrtak, je li tako, 22. koje smo se dogovorili, je prvi u tom nizu i zaista se sve namestilo. Beograd je centar, ono, pupak sveta, je li tako? Ja kad sam došao iz Vojvodine, objasnili su da to, tu ima sve. Tu je sve. Tu ima sve. Dobro, to je milionski grad u koji prosto zaista je i najbolje i najgore. E sad, mi želimo to najbolje da okupimo. Dobili smo mogućnost da to uradimo u Skupštini opštine Stari Grad. Tamo postoji sala koja može da primi 400-500 ljudi koji bi mogli da čuju to. I postoji hol u kojem može da se izlože karikature. U centru je Beograda. Znaju ljudi ono gde je. Znači, mi smo tako preko puta od politike, pa mi to bilo kao politika, nisam tam ili neko puta moše pijali. Ali definitivno jedna od retkih sala u kojoj mogu da se održavaju uopšte takvi skupovi, iz prostog razloga što je to jedna od 7 opština, a 2 u Beogradu na kojima nije na vlasti SNS. Mi smo zahvalni za to, mada i tu bilo odmah kao, a ko to, a zbog čega? Pa ne, nema problema, evo, mi ćemo to da uradimo u Skupštini grada, Beograda. Znači, evo, ja sam, teško da bi to išlo. Ne, vidim, ja sam pre 7 dana sam bio na nekoj televiziji i rekao da ćemo mi to preseliti. To sam, nisam blefirao, ali nisam imao konkretan prostor za to. Pa smo se snašli u roku od 24 sata, su se javili neki ljudi sa idejem i tako dalje, artikulisan. Možda sad ova moja inicijativa da to bude u Skupštini grada, možda i ona se otelotvori, možda i ona bude. Pa možda, ako kontaktirate gospodina Vesića, koji je glavni operativac u gradu, pretpostavljam da bi on, gospodine Petričiću, imao dosta razumevanja za jednu takvu izložbu. Jeste, pogotovo što se našao na moje karikaturi od prošle nedelje u Ninu. Možda baš zato. Da, zato. Ja sam bio poslanik u prvom petooktobarskom parlamentu, to su bile moje kolege, gospodin Vučić i gospodin Vesić, tako da ne pozdravljam ih ovom prilikom. Gospodine Petričiću, gde je ta crvena linija? Kada stvarno treba da kažemo ovde je dosta i ne možemo više ovde da se pravdamo strahom za posao, za budućnost svoje dece, za ličnu neku bezbednost? Ovde, dovde možete, preko ove crte, odnosno kako ste vi nazvali crvene linije, dalje se ne ide. Gde je ta crvena linija? Da li smo došli? Ja se tim pitanjem crvene linije već neko vreme bavim, jer verujem da zapravo simbol crvene linije na najprecizniji način oslikava ovo što nam se događa i kod nas u Srbiji i inače generalno u svetu. Jednostavno, došli smo do situacije kada i na opštem planu i na privatnom planu ljudi, čak i ako nisu svesni toga, veoma često se kreću po nekoj ivici ambisa, možemo da nazovemo to crvena linija, možemo da nazovemo ambis. Jednostavno, ja lično ne tvrdim da to treba, da imaju svi takav pristup, ja lično tu crvenu liniju stavljam na ono mesto gde prestaju iole ozbiljne političke partije i gde počinje fašizam, nacionalni socijalizam i sve što miriše na fašizam. Znači, fašizam, kao što znamo, nikada nije, ili ne nikada, ali posle zla koje je naneo civilizaciji, je isključen iz oblasti političkih, ozbiljnih političkih partija. Krajnja desnica može, ali fašizam ne može. I ja verujem da ta linija, govoreći sad generalno o političkoj situaciji, da ta crvena linija stoji negde između krajnjih desnih partija i fašizma. Na privatnom planu, opet, ta crvena linija je jako rastegljiv pojam privatno kod ljudi. Da li će se angažovati, da li se neće angažovati, da li će mu se učiniti kada se pojavi Koraksova ili moja karikatura govoreći o fašizmu, da je to možda preterano, kao što se često događa. Pa možda je preterano, pa možda ne bi trebalo. Ja sam u Lazarevcu izgovorio jednu stvar. Fašizam nastaje, znamo, iz nekoliko razloga. Prvo, nastaje u glavama bolesnih ljudi koji zaista imaju problem sa preciznim i jasnim razmišljanjem. Ali isto tako, druga strana pojave fašizma nalazi se na našoj strani. Na strani nas ugroženi, nas žrtava fašizma i kroz istorijskom pogledu, a i danas. Znači, ljudi svojim pristajanjem
na to što im se radi i te kako sudeluju u bujanju i jačanju fašizma. Eto, o tome se radi. Tu treba naći tu crvenu liniju. Do ove tačke idem, iza ove tačke ne mogu, moram da dignem svoj glas i moram da se bunim. Ako sa druge strane pogledamo recimo da predsednik Republike na jednoj televiziji juče rekao kako nema nikakvih problema, novinari mogu da rade šta hoće, niko iz SNS-a ne treba da vrši bilo kakav pritisak, da što se njega tiče mediji su slobodni, čak da je većina medija okrenuta protiv njega, pa često navodi broj tekstova, broj emisija koje govore protiv njega, njegovih saradnika i tako dalje. Dakle, da li onda mi ne vidimo najbolje tu stvar ili je ovi ljudi koji su na vlasti ne vide najbolje ili prosto ne žele da je vide, malo je drugačije predstavljaju? Naravno da je vide, mislim, niko tu nije naivan, znači neko ko permanentno vrši pritisak na svakoj konferenciji za štampu prema medijima i novinarima, kao što je predsjednik Vučić, zamislite kako to grotesno zvuči da on kaže da ne postoji pritisak. Srpska napredna stranka ima nultu toleranciju na bilo kakvu kritiku od dolaska na vlast svoju i prosto ta hipokrizija i to je ovaj licemerje i cinizam o čemu mi pričamo, znači čovjek koji se nije suočio za 6,5 godina ni sa jednim oponentom političkim u bilo kakvom duelu, znači mi vrlo retko ili to sem u nekim nameštenim emisijama vidimo nekakve pojedince koji se bave politikom, a da nisu deo ovog režima, naravno okruženi ljudima koji su apologeti ovog režima, razni analitičari, razni, to je cela armija koja vrši jednu medijsku propagandu par excellence Gebelsovog tipa, ako smem tako da kažem, da se rečnikom Martinovića nadovežem. I to je prosto potpuno bez veze. Znači, pričati na taj da je to isto bilo poređenje ovo sa bilo čim je apsolutno neprimjereno. Eto i to je crvena. Jedna od mojih crvene linije je ta relativizacija. Pa kao uvek je bilo, ne, nikad ovo nije bilo. Ovo nikad nije bilo. Znači, ne postoji politička situacija u kojoj se ovo događalo. Znači, postoji period, mislim, koje ja pamtim, da je ovako ubijanje u pojam i u mozak postoji. Tako da, ta vrsta laži, ta vrsta, ta priča, mislim, ono, mi smo videli kako izgleda intervju za onaj nemački medij sa premijerkom Brnabić, gde je potpuno to bilo jedna lobotomija od strane tog novinara. Znači, tako novinar izgleda i tako novinar treba da postavlja pitanje nekoj javnoj ličnosti. Ali očigledno da premijerka ovde ne trenira dovoljno tu vrstu odgovora na pitanja, pa se malo zbunila. Pa evo, zamislite sada kada bismo mi na dnevnoj osnovi jednom ili tri put nedeljno na našim medijima, što štampanim, što elektronskim medijima, što televizijama, kada bismo imali takve razgovore sa Brnabićkom i sa Vučićem. Tu vrstu razgovora sa tačnim, pravim i preciznim pitanjima. Tri put nedeljno. Zamislite za 2 meseca koliko je takvih situacija bilo gde su oni ispadali majmuni i budale. Jer ne znaju šta da odgovore. E, oni izbjegavaju takve situacije ovde, a onda im se desi kiks po odu tako negde i daju ozbiljnim ljudima. Situacija i pa malo su se možda opustili. Opustili se. Ili su morali da idu, ali mislim, ta količina laže, ono u Hrvatskoj je to isto bilo sa Vučićem, gde kaže da nije rekao Velika Srbija, gde ovi puštaju u istom trenutku. Mislim, znači to samo ovde možda prođe, kako da kažem. Meni je to nevjerovatno što znači da toliko da toliko ljudi ne pamte ništa, to je ipak fascinantno, kažu da je ono... Kako biste vi recimo uporedili, svakako ste radili i ona vremena za koja se smatra da su bila najgora, te 90. godine i vreme ratova i svega ostalog, pa se i ova današnja vremena od 2012. porede sa tim, jel možete nekako da uporedite tu vrstu pritiska i uopšte, rekli ste, karikaturisti su uvek bili na udaru svake vlasti? Meni je teže da taj period pokrijem, jer ja sam proveo od 1991.
početkom 1991. sam bio prvo u Italiji, a onda 20 godina u Kanadi i ja nisam direktno izbliza učestvovao je Korax i Korax je postavio jednostavno neke standarde koje mi danas poštujem da se vratio pre 5 godina, ali sam znatno pre toga počeo polako da se uključujem. Tako da ne mogu da precizno govorim o pritisima koji su u to vreme, ali preko Koraksovog primjera vrlo je jasno da je bilo pritisaka i to ne malih. Ne treba da zaboravimo da su u velikoj meri ti pritisci dolazili od persone koja je danas predsjednik države, a koji je u jednom trenutku na njegovo ogromno zadovoljstvo i sreću, jer nije sanio da tako nešto može dostignuti u životu, postao ministar za medije i informisanje. Ja pamtim vremena socijalizma, koje su takođe bila ozbiljna što se tiče medija. I mi karikaturisti jako dobro znamo u kakvim smo okolnostima radili, živeli i šta smo objavljivali. Izuzev činjenice da nismo smeli da nacrtamo Tita sa bilo kakvim pristupom koji je imao kritičku notu, ozbiljnu kritičku notu. Sve ostalo i svi ostali politički likovi i sve ostale zablude tog vremena ili greške bile su nam apsolutno dozvoljene da iznesemo kroz karikaturu u novinama. I ja stalno ponavljam, ja sam radio kao i Korax, radili smo zajedno u Večernjim novostima, i stalno ponavljam, u nekim poodmaklim godinama socijalizma, kada se to već malo bilo rovitno, malo se ljuljalo, ali jednostavno karikatura koja je objavljivana, politička karikatura objavljena na drugoj strani Večernjih novosti, takozvanoj uredničkoj strani, paralelno sa uredničkim uvodničkim tekstovima. U 95% slučajeva, to što smo Korax, ja, bilo je tu još karikaturista, objavljivali na toj istoj strani, bilo je u potpunoj suprotnosti svakodnevno sa onim što je uvodnički tekst govorio. Ali oni su to puštali i to se pojavljivalo. I mi smo govorili najcrnje stvari o tadašnjem našem sistemu kroz jednu vrstu malo uopštene karikature bez lika Josipa Broza. A ostali prepremijeri, predsjednici vlada, partijski sekretari i tekako su se pojavljivali na karikaturama. Znači, ni to nije zgodno za poređenje. Znači, niste samo nemile pojave trpeli, nego i ljude. Ni to vreme nije zgodno za poređenje. Ovo vreme je unijelo jednu vrstu velikog nespokoja u sve slobodno misleće i misleće ljude. Nespokoj, to je vjerojatno najbolji izraz. Strah kod mnogih ljudi da će govoreći istinu, ne znam šta će im se dogoditi, ja taj deo ne razumem do kraja. Znate, šta će se dogoditi? Izgubit će posao? Da, to nije zgodno. Izgubit će posao, a neće imati čime da hrani decu? Ni to nije zgodno. A čime će hraniti decu za 15 godina? I gde će mu biti deca? I gde će ta deca biti? Ta deca će se hraniti sama po nekom zapadu. A oni će da trljaju ruke i da kažu, pa dobro, šta su, pa nije tako strašno, preživljamo još. Gospodin Petričić se svakako bavi jednim poslom koji je dosta, evo i od njega smo čuli, nailazi na velike prepreke tokom čitave svoje karijere. Vi sa novim optimizmom nešto slično, jedan sličan Sizifovski posao imate kao i mi u medijima. Za ljude koji nemaju možda dovoljno informacija šta sve radi pokret Novi optimizam, koji je inače nastao u Zrenjaninu, a evo moram da priznam na sreću se proširio i van Zrenjanina i van Vojvodine, stigao i do glavnog grada. Bilo bi možda dobro da vi kažete još nekoliko stvari. Ja sam, spremajući se za ovu emisiju, puno toga interesantnog našao i na vašoj Facebook stranici i na internetu. Šta dakle radi još sve pokret Novi optimizam? Pa Novi optimizam je nastao kao pokret oko ljudi okupljenih oko kluba Zeleno zvono u Zrenjaninu. Znači, 1991. godine je, eto, u to kažeš da si ti tada krenuo prema inostranstvu i Kanadi. Ja sam sticao okolnosti postao privatnik koji je imao ugostiteljski objekat sa mogućnosti, sa više mogućnosti i namena da se rade nekakvi događaji od značaja, ne samo za ugostiteljstvo, nego i za širi društveni značaj. Ja sam taj posao ugostitelja obavljao na nedoličan način, tako što sam ga upotrebljavao za razne društvene aktivnosti, što je
proizvelo to, da, proizvelo da, proizvelo da, proizvelo 99. godine spaljivanje tog mog lokala za vreme 99. godine u streljanjem i spaljivanjem, ostalo mi neka rezervna položaj bio u pozorištu u Zrenjskom, tamo sam 22 godine bio do 2016. godine, kada sam ipak dozlogrdio do kraja vlastima Zrenjskim i oni su rešili da im je ne samo mnogo zelenog zvona, nego da im je mnogo i mnogo optimizma. E sad, i Zrenjeni. Zato su i krenuli da menjaju naziv. I sada, da, čak i to. To se ispostavilo, ja sam to vrlo na neki način, neću reći tragično, ali teško podneo tu stvar, životno delo, 25 godina, novi optimizam koji je bio u punom zamahu, to su, ne znam, 12 godine u tom trenutku je postao sa komunikacijama regionalnim, nešto da to jedan put bude višak u jednom gradu koji propada u svakom smislu te reči. No, pokazalo se da je to dobro ipak za mene, jer jednostavno možda je života ima i van uobičajenih nekakvih tokova ili onoga što su ljudi, relacije koje su ljudi ispoljavali sve ove godine. Ja nekad uzimam primer Koraksov kao vrlo indikativan. On je 56 godina imao kada je počeo da crta Miloševića. I evo sad ima 85. godinu i znači, on je 29 godina svakodnevno detektovao našu neku poziciju, živ je, zdrav je koliko je to moguće u 85. godini, veseo je, optimista, zamisli. I sad ja kažem, dobro, neko je u 56. godini bio odustao i rekao, pa ono, vreme za penziju, 10 godina, ovaj Milošević, pa taj se neće skloniti još do moje penzije, šta meni to treba? A on je tada počeo svoju veliku karijeru i nadam se Dušan neće ljutiti kad kažem tu vrstu fenomena. Koraksa će izučavati generacije. Znači, 29 godina kasnije, mnogi ljudi bi želili da imaju tu karijeru kao Koraks, ne samo karikaturisti, nego kao ljudi, kao čovjek. Pa evo, ja računam da je to sad, pre dve godine sam došao u Beograd, sad sam u 56. godini. Ja bih voleo da krenem u tom smislu, ako mi doživa tih 85. Korak se računam da bi mnogi voleli da budu osnivači pokreta Novi optimizam za 29 godina. Ako nastavite da pravite ovako interesantne izložbe, sigurno ćete dogurati do 85. Izložbe, radili smo mi svašta u tom zelenom zvonu. Ja sam organizator 1700 koncerata, 500 tribina, izložbi i tako dalje. Znači, to nije sporno. Pitanje je da tu svoju, kako da kažem, veštinu organizatorsku upotrebiš ipak u nekakvu plemenitu stvar i društveno korisnu stvar. Ja mislim da je nemoguće da se ja lično i organizacija koja me okružuje, ljudi koji me okružuju, da se mi pravimo blesavi u odnosu na ono vreme koje imamo. Meni je sad trenutno glavni čovjek, desna ruka je mladi jedan politikolog, neću ga imenovati, nije me ovlastio, koji je napustio vrlo veliko službeničko mesto u društvenim, u jednoj instituciji, republičkog ranga sa velikom platom, jer on kaže, pa vreme je previranja, ne mogu ja sa 28 godina da budem službenik. Znači, to je kao neprihvatljivo za njegove godine. Ja računam da on je jedini, da takvih mladih ljudi takođe ima, da nećemo samo sa ovim nekada kada nagrađujemo ljude ili kad zovemo na tribine, kaže, daj Gutović sa tim tvojim starkeljama, već kao daješ nagradu, dobio Koraks, pre toga dobio Ivan Ivanji, Mirko Đorđić je bio potpredsednik Novog optimizma, on je posthumno dobio. Ali to su veliki ljudi, znači Koraks je jedan, Ivan Ivan je jedan, Mirko Đorđević, naš potpredsednik je jedan, jedini, razumete, znači sledeće godine ćemo isto pokušati da napravimo jedan omaž veliki Mirko Đorđević na petogodišnjicu od njegove smrti. I to su ljudi koji su neponovljivi. Ti ljudi kada umru više nemaju zamenu, razumete, znači nije to tek tako lako
kazati ovi su nešto odslužili svoje, sad ćemo nekakvi, neki drugi ljudi. Znači, postoje mladi ljudi i organizacije, postoje ljudi mladi koje mi uključujemo u te sve aktivnosti, ali zaista po tom kriterijumu se ne vladamo, znači potrebno je da nam neko nešto, ko može bolje govoriti na 9. novembra od Filipa Davida. Razumete, ko ima više nekog integriteta i ko je ličnost, koja je, kako je što, uveseljavao Gorana Markovića, znači tamo su ljudi bili u kultne filmove, 10 filmova, njegovi znaju svaku repliku, kako da kažem, pa baš nema to zamene tako lako i mi smo želeli da ipak te ljude konstatujemo kao neprikosnovene činjenice i kao neku vrstu fenomena. Ko nije od nas, iz moje generacije, uz poletarac odrastao i tako dalje, da ne pričam. Sve manje i manje je uzora, a uzori su neophodni da bi jedno društvo išlo naprijed. Dobri primjeri. Gospodo, hvala vam, bilo mi je veliko zadovoljstvo. Guto, nadam se da nećeš zameriti što je ipak malo veće zadovoljstvo, jer sam imao priliku da upoznam i razgovaram sa gospodinom Petričićem, a svakako ćemo mi sarađivati i dalje. I ja lično i naša televizija je spremna uvek da podrži ovakve projekte novog optimizma. Zaista mi je bilo veliko zadovoljstvo. Hvala vam što ste bili naši. Baba, što ste me prošvrcali pred ovako velikog čoveka. Trudit ću se i ubuduće. Hoćete da kažete da će ova vlast dugo trajati? Ne, ja se iskreno nadam da ipak ne, ali dokle oni budu trajali, naša televizija, a i siguran sam vaše karikature će preživeti tu vlast, odnosno bar za jedan dan duže trajati nego ova sadašnja vlast. Veliko zadovoljstvo još jednom, svako dobro i puno uspeha. Poštovani gledalci, ovo je zaista bilo jedno od najboljih razotkrivanja koje će uskoro napraviti godinu dana i vjerojatno moje možda i najveće zadovoljstvo do sada. Hvala vam što ste i vi bili sa nama večeras. Vidimo se naravno sljedećeg četvrtka ponovo u 9. Do tada posjetite našu Facebook stranicu. Laku noć, prijatno.